čuje telefon. Ha? Ne verujem. Kakva sam sreća da nađem telefon na ovakvom mestu. Klik. Pip. Halo? Dopio. Šefe, gde ste? Da li ste blizu? Ako jeste, molim vas dolazite. Ne mogu, nažalost. Ne mogu doći dok mu se ne približiš. Jer ako dođem pre, imaš šanse da mu vidi i da pobegne. Ali... Moraš mu se približiti. Moraš biti barem 2 metra udaljen od horizonta. Ali šefe, ne znam ni koja mu je sposobnost. Dopio. O, Dopio. Moj slatki, ljubki Dopio. Zar se ne sjećaš da sam ti dao deo King Crimsonovih moći? Vreme je da ih iskoristiš.